smo dan sa Kaćom Grujić. Trče gola sam svima da odgovorim i nisam žela da ostavim nikome dužno. Šta se radi na estradi? Ko ne zna da vozi, ne treba da vozi. Sve o Ćerkici i Katiji. Vidim da pokazuje karakter da ima na mene. Tako da, ja verujem da Marko neće baš biti lako. I Praku sa Gobeljićem. Ako se desi nešto, ja sam kriva, Marko ništa nije kriva. Emisija Život bez filtera u subotu u 13.10 na Blic televiziji.